Adrović.armin sa Mišem Veljko Ražnatoviću. Ja tog momka znam već 10 godina, možda i više. Bili ste i na treningu pre neki dan. Znam da ljudi onako su dosta podeljenih mišljenja i dosta neke stvari vezuju za prošlost njegove majke, njegovog oca. Mislim da dečku treba dati šansu, jer ipak dečko koji može raditi u životu šta god želi, kad kaže šta god želi, izabrao je da se bavi boksom, koji je jako težak sport i opet do nekog stava nije profesionalan, sad opet ljudi, ali on ima mečeve namešteno. Ali sa kim da vadi rekord? Pogledajte svakog, bilo kog top boksera, sve to, otvorite im boksing rekord i vidjet ćete početne, znači, gradi se, čovjeku se gradi karijera, ne može bokserski šampion da dobije 12, ne može Lomačenko, boksuje dva meča i da ima 12 rundi. Taj čovjek je odradio 400-500 meča amaterskih, pa je sad krenuo u profi. Znači, treba nešto da se gradi, meni je to apsolutno normalno. Prema meni je taj momak i više nego korektan, došao da nas postavi na nekom treningu, hteo da ga spojim sa Krletom, možda to isto neka saradnja bude za trening. Ja ono što vidim, dečko je ozbiljno zagrižen za sport, ekstra ima fizionomiju za to i može bude jako dobar bokser. Slažim se.